reći ću vam nešto, odbranom smo dobili utakmicu. Tako, ja sam je to čestitao upravo na tom. Naravno, svaka čast devojkama, ispoštovali smo sav dogovor koji smo i cele nedelje pripremali za ovu ekipu i dogovor pred utakmicu, i drago mi je što ne padaju. Videli ste onaj bod u Petrovcu na Mlavi, još i ohrabrio. Žao mi je, eto, moramo da žalimo za propuštenim, ali kažem, sve bolje i bolje, eto, dva boda su tu, osokoljeni, idemo, naredna gostovanje nam je Inđija, bit će jako teško, ali nema predaje, nikad se ne zna. Devojke su odradile večeras stvarno, je, u drugom poluvremenu... Ovo je najbolja odbrana koju sam ja vidio u poslednje vreme. Pa dobro, i protiv Vrbasa nije bilo loše, ovo je bilo još bolje, ne, možda ovo je malo bilo i slabije, da, tačno. I malo smo možda, eto, pri kraju utakmice počeli u napadu da soliramo i da izmišljamo, ali smo... Dobro, i ti si pustila ovu devojčicu, imali smo šest. Naravno, i devojčicu imali smo isključenje, šest, tako da, da srećna sam, i svaka im čas i na borbi i na prikazanom večeras. Čestitam. Hvala puno.